Deo našeg jutarnjeg programa svih ovih godina je humanost na delu. Ono što možemo mi, a možemo mnogo toga. I zahvaljujući i institucijama, i preduzetnicima, i anonimnim donatorima, i doradavcima, i vama koji ste podarili ono što ste imali u tom času za našeg Lazara, ima nade. Sa mnom je u studiju njegova mama, naša koleginica Tamara Ristić, pa da čujemo šta se dešava sa Lazarom. Sećate se, to je ona priča od pre nešto više od godinu dana, priča o niškom mladom sportistu, talentu, nadi i nesreći koja se desila na bazenu juna meseca, od kada je on ostao nepokretan. Međutim, zahvaljujući operacijama koje su skupe, opasno skupe, ima nade. I baš sam pitao Tamaru šta je, kako je. I želimo tu informaciju podelimo sa vama, ali bitka tek predstoji i tek predstoji oporavak i na pola puta smo i ne smemo da stanemo. I potrebno je da izađemo u susret. Sledeće nedelje se organizuje bazar zdravlja za pomoć Lazaru i ovo je način da vas pozovemo, upoznamo sa tom informacijom i podstaknemo da koliko može. Ali ako nas toliko da pomalo, to će Tamara puno da znači. Dobro jutro ti želimo. Dobro jutro, Žiko. Pre svega i hvala vam na podršci. Upravo kao i što si rekao, naša borba nije završena, borba je tek počela. Pre mesec dana, kada smo otišli na kontrolu u Tursku, očekivali smo da tamo provedemo par dana i vratimo se kući i nastavimo sa vežbama. Međutim, doktor je pogledao snimke prve operacije, proverili su da li je kičmena moždina u dobrom stanju, da li je operacija prošla dobro. Doktor je prezadovoljan prvom operacijom. Hvala Bogu, sve je urađeno kako treba. Lazar se oporavio te prve operacije. Međutim, 3 pršljena koja su vršila pritisak na kanal kičmene moždine mogu kasnije da mu stvore velike probleme i da ga vrate na početak, što uopšte ne bi bilo dobro, s obzirom na to da je on u tim godinama kada tek raste i razvija se. Doktor je predložio da odmah uradi još jednu operaciju koja je također bila veoma teška i skupa. Kakve su to klinike? Ajmo da kažemo kada, koliko sam čuo, jedan dan od 300 evra košta. Upravo tako. Jedan dan, bolnički dan. Kako to izgleda? To Svemirski Brod, šta je to? Bolnice u Turskoj su zaista opremljene po najvišim standardima mogućim. Ono što je najvažnije je da su to divni ljudi. Pre svega, novac jeste najveći problem ljudima da bez novca tamo niko ne može da provede jedan dan. Kažu, zadnja reč medicine i tehnike. Apsolutno tako. Vrhunski stručnjaci, veoma pristupačni ljudi. Što se toga tiče, zaista smo prezadovoljni. Doktor Zafer, koji je Lazaru radio prvu i drugu operaciju, je vrhunski neurohirurg, on se bavi mikroneurohirurgijom. I posle prve operacije, tačnije kada smo poslali papire pre prve operacije, on je rekao da Lazaru može da pomogne. Prva operacija je dobro prošla, međutim morala je da se uradi druga operacija koja je 15.000 evra koštala. Lazar ima 3 šrafa u vratu, morao je da fiksira ta 3 pršljena kako ne bi vršilo više pritisak na kičmenu moždinu i kako bi nervi mogli da se regenerišu i da se polako vrate. Tamara, ili ima nekog pomaka? Imali smo 2, odnosno 3 operacije sada. Ili ima neko mravinjenje u nogama, neki pokret, ili možda napravi, jel osjeća noge? Ili ima nekog napretka? Ajde, prosto želim da pitam. Ima li razloga kod vas da... Mi zaista imamo mnogo energije i veliki vetar u leđa nam je... Svaki boravak u Turskoj je nama... Nada. Nada. I veliki vetar u leđa. Posle prve operacije su se javili bolovi u nogama, trnjenje. To je dobro. Jeste. I inicijalni pokreti. To su ti neki prvi pokreti koji tek treba da jačaju i da budu jasniji. Međutim, Lazar noge i dalje ne osjeća, kao da nisu njegove. Potpuno je zavistan od nas. Ali ono što je najvažnije, upravo terapeut koji radi sa njim svakoga dana, juče kad je krenuo kući, mi je rekao koliko ja volim Lazara, zato što je pozitivan i zato što je ovakav kakav jeste, zato je svakog dana sve bolji i zato će da uspe. I jeste tako. Pozitivan je, ima dana kada
prosto ima pravo na to i ja se njemu divim zaista. Svi učimo od njega, ali da je u teškom stanju jeste, to već traje još malo pa 1,5 dana. On je dečak od 15 godina, sada bi trebalo da bude pun energije i da misli da je ceo svet njegov, a on proživljava, ono što nas je zadesilo. Ali posle prve operacije, ti neki prvi pokreti u nogama jesu slabi, jesu to tek naznake pokreta. Ali nešto se dešava, je li tako? Apsolutno se nešto dešava. Ova druga operacija mnogo je teže podneo. Drugu operaciju zaista je teško podneo, bolovi su bili nesnosni, sa šrafovima u vratu, morao je mesec dana da leži, nije mogao da vežba, pa je onda malo i oslabio, neki mišići su oslabili, sada to opet treba nekako da se vrati. On vežba, pretpostavljam, jako je bitno. Svakoga dana, apsolutno, svakoga dana. Sve to puno košta. Upravo to je povod da dođemo u Bazar zdravlja koji se organizuje sledeće nedelje. Jeste, u toku sledeće nedelje. Sada ne znam tačno koji će to dan biti. Morat ću sa Marinom Adamović iz Banke dobročinstva da preciziram to. Ja bih samo minut, ukoliko mogu. Ne, može, tu smo, ne ograničavamo se sa vremenom, nego hteo sam jednostavno da pozovem ljude, postoji mogućnost, ne samo da čekamo Bazar zdravlja, postoji mogućnost da preko Budi human na 3030 ukucamo 1009, je li tako beše? Upravo tako, 1009 na 3030. 3030, 3030, 1009, lako se pamti, ili 1009 i pomoći ćemo Lazaru. Jeste, sada u petak je humanitarni bazar za Ivu i Natašu. Jao, da, to je tuga, jedan Nataliju. Nataliju, ja se izvinjavam, i posetite obavezno. Od 11 sati u petak je humanitarni bazar za njih. Mi ćemo u toku naredne nedelje organizovati sa Marinom iz Banke dobročinstva. Ja bih ovom prilikom da se zahvalim svim ljudima dobre volje koji na bilo koji način učestvuju u tim humanitarnim bazarima. I evo, ovim putem bih da pozovem sve kreativne ljude da u Banku dobročinstva dostave ono što proizvode, šta god. Na humanitarnim bazarima možete naći od cveća preko knjiga do raznih suvenira. Evo, Žiko, ja sam tebi donala na poklon masku. Ljudi su iz Beograda i oni su mi poslali maske. Oni su donirali ovu masku. Apsolutno su nam donirali maske. Hvala im do neba. Ima zaista mnogo humanih ljudi. I sve to nađe svog kupca i na kraju se pretoči u nešto što se zove terapija. Treba će vam, što rekao smo, ne do Bog, još neka operacija, a rehabilitacija, proces rehabilitacije što u Turskoj, što ovde u Nišu. Čuo sam i ovde kod uvažene niške profesorke Stojanke Đurić ćete raditi. Apsolutno. 120 evra dnevno, plus ovako svakodnevni troškovi, terapeut, akupunkture i sve to što prati rehabilitaciju, to zaista puno košta. Ali kad smo već na pola puta, onda moramo da istrajemo. Pa, ja se iskreno nadam, Nataša, da će u jednom trenutku i država iznaći snage i načina da u ovakvim situacijama pruža kontinuiranu podršku i pomoć. Apsolutno tako. Do tada ćemo ovako se snalazimo i dobro je da i postoji fond Budi human i da postoji Marina, Banka dobročinstva i dobri humani ljudi u Nišu da mogu sve to da... Apsolutno. Bez Marine ničeg od ovog ne bi bilo. Prosto ona je simbol ovog grada, simbol ove države i ja mislim da žena je život posvetila našoj deci i zaista hvala joj do neba, prosto celog života ću joj biti zahvalna da nije nje. Ne znam gde bismo bili svi mi koji smo svako svoju muku, prosto zajedno smo u borbi celoj. Ono što je jako dobro, kada je reč o ovoj akciji, to je da je sve apsolutno transparentno. I na samom sajtu Budi human možete da pratite ko je koliko donirao. Takođe, molim režiju, izvini Tamara, nešto sam se zagrcnuo ovde, prilog o šahistima, pa se vraćamo vrlo brzo tamo da popije malo vode i da se sredim. Nije baš pristojno se kašlja, a tako me zagolicalo. Molim prilog o šahistima. Kada gledam ovu priču o šahistima i priču iz gradske opštine Crveni krst, setim se Živića, posle 10 meseci, posle teškog oplida kovida, pre par dana se vratio da radi na svoje radno mesto u Dečiji centar, dakle, uspešan oporavak. On je jedan od retkih, znam 2 čoveka
nažalost, mnogo velika većina onih koji se nisu spasili, ali znam 2 čoveka koji su bili na respiratorima i kojima je respirator spasao život. Jedan je Šilo, a drugi je, eto, Živić, naš šahista i drago mi je zbog toga. Eto, ali 10 meseci je trajala borba. Eto, vratili smo se u program Tamara. Dakle, pokazali su Nišije nebrojeno puta da su humani, pokazat će se, iskreno nadam, i sada, jer je sve ovo što ste rekli velika muka, nema se odakle, nismo Rockefelleri, ne spadamo u kategoriju ni tajkuna, ni parajlija. Apsolutno. Ali, hvala Bogu, da i preduzetnici pomažu. Ja imam situaciju da me zovu preduzetnici i pitaju, želim da pomognem, ja kao objavit ću, ne, kaže, ja ću anonimno da stavim, ne želim uopšte, hoću da pomognem ovako, tako da priča da i oni koji imaju para neće da pomognu nikad, nije baš tako, ima izuzetaka, ali ima i ljudi koji žele da pomognu. Nije, apsolutno. I kada je neka velika muka u pitanju, tek onda se vidi kakav smo mi narod, srčan i prosto ima zaista mnogo humanih ljudi. Eto, bez humanih ljudi ne bismo jedan dan proveli u Turskoj, a kamoli 2 operacije. Ali zaista ono što moram da kažem, mi smo u Tursku otišli preko Medical centra iz Niša. Ono što želim da kažem i da ohrabrim možda roditelje koji su u sličnom problemu kao i mi, svaka muka je za sebe, ali svi smo negde onako zajedno. Vrlo je teško i obeshrabrujuće kada u Srbiji vam lekari kažu da je sudbina vašeg deteta u kolicima, da možete slobodno da idete kući, da napravite lift i to je to. Ja sam to proživela u Beogradu i vrlo sam teško psihički par udaraca podnela. Tako su vam rekli? Da, doktorka je meni rekla da ko bude Lazaru operisao vrat, da treba da dobije Nobelovu nagradu, da je njegova sudbina u kolicima i da se ja ne zanosim time da će njemu ikada da bude bolje. Ja sam rekla, dobro, doktorka, ali nada ipak postoji. Ona je rekla, ako vam je tako lakše. I ja bih voljela da sam višlja, pa nisam. To su bile reči doktorke koja je vodila Lazara. Baš po Hipokratu. I to je veoma teško. Znam mnogo roditelja, znam mnogo ljudi koji su takve obeshrabrujuće vesti primili i koji se teško nose sa tim. Ja zaista, ne mora Turska, neka šalju papire gde god čuju da za njihov problem možda postoji rešenje, možda dobiju neki savet, možda. Evo, ja znam na klinici gde je Lazar operisan, mnogo dečaka, 2-3 dečaka iz Niša su odbijena, nažalost. Jednostavno, doktori nemaju rešenja i to je ono što je meni poražavajuće i strašno. Ali ima mnogo ljudi, mene neprestano ljudi zovu i traže broj Medical centra i hoće da šalju papire i zahvaljujući tim informacijama mnogi su otišli. Da, znam brojne niške, pa veliki broj mojih prijatelja, u stvari najveći broj prijatelja jesu lekari i doktori, znam da su to časni ljudi, izuzetno časni, pošteni, humani, ljudi puni empatije, ali ja sam doživio jednu neprijatnost, jedan šok pre mnogo godina, 15-20, to tako mi je mrtva ladna, jedna doktorka saopštila da moj sestri nema života, da je to rak pluća, bio je medijastin u sredogruđu i da u narednim mesecima treba da učinimo sve da je omogućimo, da je udovoljimo nekim njenim željama. Naravno, dijagnoza nije bila završena do kraja, umeđu vremenu se došlo do zaključka da nije reč o raku pluća, da je to medijastin, da je to Hodgkin i hvala Bogu živa i zdrava i radna dan danas, ali je saopšteno tako da nema nade i da jednostavno mora se pomirimo sa tim da će u najgorem slučaju za godinu dana da nje nema. A mrtva ladna. Tako, kaže, to je nažalost istina. I onda, to je bilo u Nišu, a onda na dodatnim ispitivanjima u Sremskoj Kamenici ustanovljeno da nije to po sredi, već nešto drugo i hvala Bogu, živa i zdrava danas. Hvala dragom Bogu. Ali to su neke stvari koje šokiraju i neke stvari, ja verujem u nekim situacijama gde je evidentno i 100% treba reći istinu, ali gde postoji šansa, gde postoji nada, gde nije komplekse, pa i u takvim situacijama treba biti obazrivi, treba imati empatije i ne znam, to je više... Oprečna su mišljenja, ja sam vrlo često slušao u TV ordinaciji, gledam
reklamirat ću tu emisiju sjajnu na javnom servisu, ne znam da je gledaš nedeljom u 2. Bilo je reči o tome da je nekad možda bolje možda bolje i saopštiti surovu istinu, a nekad je možda mnogo bolje saopštavati uvijeno. Ali sve mora se ostaviti prostor za nadu, brate mili. Ali ja poštujem zaista i zvanje i diplomu i sve, ali prosto ono ljudsko u nama je ono što treba u prvom planu da bude. Tamara, ja bih želela da budem veća, o čemu pričamo, a ti saopštiš, sve to može, ali ja bih želela da budem veća, ali nisam. Ili ako ja kao očajna majka u tom trenutku kažem, dobro doktorka, ali nada uvek postoji, ona kaže, ako ti je tako lakše. Nažalost, neki ljudi zaista zalutaju. Ja sam srećan zaista što u Nišu znam, ima mnogo. Da ne bude da generalizujemo sada, zaista u Nišu ima toliko dobrih lekara. Mi smo odavde krenuli, Lazar je ovde bio u kliničkom centru i na dečijoj internoj klinici i sa fizijatrijom. Zaista imamo divne lekare, to u kakvim uslovima rade i koliko mi pare, to je druga stvar. Pa onda, eto, idemo preko granice i to. Ali ima humanih ljudi, ima dobrih ljudi među lekarima mnogo, ali eto, znam roditelje... Ali takvi ostavljaju loš utisak. No, ajde da, od pamti veka je tako bilo. Nažalost, neke stvari ne mogu da se promene. Nažalost, nećemo da se kaže, mračimo. Mi gledamo onako Tamara sa puno optimizma. Ja i na ovim javnim manifestacijama kažem, do godine Lazar da nam dođe, kad najavljamo. Živim za to. Da će Bog, a ja sam siguran, Tamara, ja duboko verujem da će kroz, a neko vreme, neka to bude godinu dana, Lazar biti gost ovde u studiju i da će doći sam svojim nogama i biće to specijalna emisija. Napravit ćemo specijalnu emisiju. Nadam se. Hvala vam, Nišlije. Hvala. Ponosan sam na ovaj grad kad je reč o ovim stvarima, o tom osjećaju da se pomogne. Tamara, vidimo se vrlo brzo. Onako, javi nam se s vremena na vreme. Ne moraš uvijek da čekaš da te mi zovemo, da se raspitujemo. Hoću. Sada si me ovim rečima potpuno... Ajde. Hvala svim ljudima. Vidimo se na bazarima u petak za Ivu i Natu, sljedećeg vikenda za Lazara. Ljudi, ako imate bilo šta što pravite, proizvodite, šta god, cveće saksijsko, šta god, dostavite Marini u Banci dobročinstva u Obrenovićevoj ulici. Recite ako imate nameru da za određeno dete to donirate. Ako ne, prosto dajte njoj, ona će to rasporediti. Vidimo se i... Evo, ja molim sad. Hvala ti, Tamara. Evo samo za kraj ovako ćemo. Vrlo prosto, 30-30, taj broj svi znamo, 30-30, a za Lazara je 10-09 ili 1009, ali lako se pamti ono, 10-09, to je to, uvek je četvorocifran broj za pomoć, dakle 30-30, 10-09, 200 dinara, a ono, malo po malo, kap po kap, napunit ćemo mi tu kutiju sa paricama za lečenje Lazara.